Ani. Iskreno. Od Sandre Rešić, jedne od druge, Sanji od Marijane. S kojom bi najradije pa, bio? Ispalo bi na kraju kao Marijana na kraju kraja, ali da pravo ovako kao mi ne znam. Rešićka sigurno nije. Rešićka je slabija po kemiji nego Marijana, to smo vidjeli. Sanja da je dopustila, ne znam kakva bi bila, mislim da ova malo interesantnija je Marijana od Sanje. A eto na kraju Čaprička, ne znam, između Marijane i Čapričke i ne znam. Eto. Gledaj, kad bi bio sa Čapričkom, sinoć kad si imao pitanje, trebao si da kažeš da. Ne. Zašto? Šta, za Čapričku? Da. Nema, Stanče, ne. Zato što i njoj daš na značaj, ona to ovako pije, a njoj diže ego, a nema. Ne, Marko, ne, bolje da si bio. Ne, ma kakvi, kakvi. Ono kad sam pitao za Čapričku, jel ti stvarno misliš, a da li misliš da ćeš ju osvojiti? Dobro, ja to mislim, Stanija, da je teoretski moguć. Što nisi rekao da? Neću, onda ona meni gura, princip, bolje ovako kažeš. Koliko može da ti gura, nedelji, dve, tri, mjesec dana još, šta? I na kraju se opet Stanče, dokaže znači, kako je. Stanče, što meni ni do jedne mi nije stalo. A što mi je toliko cvira, radi kabla, jel? Možda i što smo mi tu. Da, kad se priča ovdje, onda ona cvrči. Nema veze, bolje i ovdje da one cvrče nego da nas slušaju tamo. Hoću da ti kažem, Stanče, znaš čemu je sva? Što mene nijedna nije fascinirala. Sve je to dobro, lijepo. To ti ono, ko ne znam ti nija, odeš, znaš kako ti je to, da ti kažem iskreno. To ti kodeš u diskoteku i sad ti se jedna ovako malo svidi i ti provedeš i tu večer i ne znam, nija se sutradan onako i bilo je super, sve je bilo super, ali te nije ništa ne znam očaralo. E, tako ti je to. Jedna malo bolje, jedna malo manje. Jedna je malo više drska, jedna je manje drska, jedna je kulturnija, jedna je interesantnija, jedna je vatrenija. Sve ti to obrni, otegni, isti keks, drugo pakovanje. Eto. Tako otprilike. Nema tu bajadere. To sve neke plazmice. A ovo i sa Marijanom, jel to igra ega prema Janjušu, pa onda si sinoć opet uletao? Ne, Stanče, nego meni uvatlo to tako malo taj flow. Uvatno, to grlo mi se u tom momentu. Sad bude nisam. Ma nije to meni ni da... Dobro, moraš da budeš svestan. Postoji šansa sad kad on ju otkači, da ona opet dođe kod tebe, da kaže da se ti sviđaš i da se pomirite. Slušaj sad dalje. Dobro. Ali ona će uvek da gleda šta Janjuš radi i ka Janjušu i tako to. Dobro. I kad god bude neka prilika, znaš, i to ti moraš da se nosi. I to meni se boli grip. A ja to stvarno neka... Sanče, ti znaš da sam ti ja rekao i za Sanju, na primjer, kad je meni bilo onako malo glupo mi bilo što možda je moglo biti, ja sam ti rekao, ej, malo me nervira. Ja sam bio iskren, ej, nervira me ljubomora. Ja sam bio iskren, nervira me. Koji će kurac? Čaprička neće raditi takve stvari. Ali Sandra mi isto, znaš kako ti, kod Sandra bi bilo koji kod Filipa cara. Ja bio sedmicu dana tam vam i Sandra ima isto odio u realitu svoje principe, ja bih rekao, meni to ne treba ići kao. Ja sam bio takav. Ajde, rekao, onda u redu, pusti. No, razumiješ? Znači, svjesno idete gdje? Dobro, car ide što mi je već ja, izazor. Ja, Stanče, sada od ovog svega... Car ide gdje mu je već izazor. Ajde, Stanče, ovi mi probiše možda. Ajmo da šetamo dalje. Ajmo ispod nekog češka. Ali želim da me slušaju, bilo. Neću da pričam s tom u sobi. Zato što sluša ova ona i onda oni čuju jednu reč i onda od jedne reči naprave, znaš kakvu priču. Pavlić! Nego je možda izašao iz realitija. Pa još ima ova rupa dole. Pablo! Pablo! Negdje on sad izjurio, jel? Pablo! Vratio se idiot u realiti. To je rupa gdje može da se beži, znaš? Dobro. Idiota. Čekaj. Evo tu niko ne sedi, evo tu. Ajde. Znaš čemu je stvar? Ti kažeš gdje se ide? Na kraju krajeva Stanče ne ide se nikad. Je mokro ovo? Nije. Ovo nije kuda. Uf, jest. Meni da ovdje smo. Baci ovaj tamo. Gdje si ima tamo? U tom jesu tamo. To ti ono, ne znaš, i sam djeci, pa eto, tako. To ti ono, igraš ko ruski rulet, pa koja te klika za desi. Neko je malo bolji raspoložen, danas je Sanja bolje raspoložena, sutra Marijana opet igra neku igru gdje se zgadi život. Sandra Rešić isto preko čoška stola gleda, ali neće nikad priznat. Kojima još? Sandra Čaprička će uvijek imat neki taj svoj stav, ali uvijek cool, uvijek je dobra, uvijek je super, uvijek je ne znam nija šta. Meni se sve ništa ne da. I sve imaju uvijek neku tu dozu te neiskrenosti zbog nekog ega.
zbog tu nekog pola. Uvijek neko dozvod tog nekog, ne znam ja šta. A ti? Pa evo ja ti sad iskreno gledam kako jesu. Meni su one sve super. Sve su one meni super. Sad nije, ja mogu da budem ono, crtano suro. Ja mogu danas biti s jednom sutra s ovom srećom, ono, pa ukrug. Meni to sve svejedno. Zato što ja njih gotivim do neke granice, ali ne otkidam ni za jednom. To je razlika. Ni za jednom ne otkidam, ali su mi sve drugi super i dragi, slatke i ponekad i ova mi je malo više seksi, ova mi je manje seksi i ova mi je ovaka. Eto, tako. Marijana bi možda i bila sa tobom išlo sve okej, okay, ali onda ne možeš, zamjerat će ti sve te stvari. Pa i zato, a ja to volim tako. Znaš kako, meni sve dok neka žena, dok me ne zaludi, da mi... Znaš kad mene žena zaludi, kad imam strah da ću izgubiti stanje? Ako ja nemam strah da ću te izgubiti, ja nisam otkino za tebe. Ne neki ružan strah, nego neki dobar, ono, znaš, ono, oprez, da mi toliko značiš, da ne bih volio da dođem u tu situaciju da te izgubim. A sve dok je mene, boli me, briga, hoćeš li ovako, hoćeš li onako, možda ćeš ti mene u momentu malo iznervirat što tako glupo postup, neke postupke imaš, ali... Meni glupo što ona jučer treba ona čestitati bivšem dragom, ali to ne zato što sam ja ljubav, nego ono, kontam si. Koja si ti guskica. A što je čestitala bivšem rođenom? Ja mislim da ili je tako nešto. Pravim ti primjer, jedan od. I ono kažeš, koja si ti debil kušan, koji te kurac. Znaš. To je onako, ali da mene to povrijedi, da to kažem. Mene nijedna ovdje stanje ne može da me ne znam ti nija koliko povrijedi. Marko, ja mislim da se tebi sviđa ipak Marijana najviše i da to, i da ti ipak smetaju neke stvari, ali nećeš da priznaš. Samo pravo. Stani, ja ne mogu ti ja reći. Ma nije tako. A ne možeš da se koprcaš sve vrijeme, morat ćeš kad tada budeš iskren. Morat ćeš kad sam sebi da postaviš neke stvari i da odigraš iskreno. Po cijenu da budeš povređen. Znaš šta samo se ufuka? Ili ti je stvar ega? Nije stvar ega. Ili ti je stvar ega? Zašto ne može... Znaš šta meni fali? Me tako fali da neko može malo dublje samo da popriča svema ovo površinsko. E, šta imaš, šta nema, dođi malo. Dobro, tu imaš sa mnom. E, pa jebiga. I to ćeš teško naći kad ja odem odavde. Takve stvari tražim. Ja ne tražim, Stanija, površinski, ja imam pun kurac više svugdje. Ja tu uvijek nekako, i zato ja tu uvijek tražim, Stanija, u zrelim žena, to što ove mlade to nemaju. Nemaju tu neku dublju priču, neku dublju tematiku. Neko... Nemaju. Oni njima je sve to nešto polupovršinski i nikada ne može doći na level te neke razine razmišljanja kao ja. Neću ja da sada se ističem, ali to je tako. Eto, ovaj malo zrelija, ovaj malo na kraju krajeva. A ne znam, da se ne vrtim u krug. A šta ćeš ti kad ti ja odem odavdje kad ne budeš imao s kim iskreno da porazgovaraš? Ne znam, to mene jebe. Ne znam, takve stvari mene jebu. Ne znam. Što nijedan ne može tako, ja ni mogu biti... Znaš šta, ja volim sa njima biti iskren. A ja nisam glup. Ja znam da ovdje sa 95 i 98% ne mogu uopće ni biti iskren. Ne ide meni u doprinos, ne ide meni u plus. Samo se možeš sjebati. A kod tebe nekako dobro, ne razmiš. Dobro, ima i to istina. Kod tebe mogu biti iskren. Kod mene možeš da budeš i to nemaš problema. Nićeš me prodati, nićeš me zajebati, niti bilo što. To da. E, to ti je to. A meni to fali. To mi fali, fali mi nešto, neke te dublje priče, teme. To nemaš ovdje ništa. Ili znaš kako, ili znaš kako. Čak možda i imaš nekim dijelom, ajde i Sandra Čapić zna dublje da priča malo kad uđeš, znači ti ona isto, ali nekako... Kako za nju ne znam, ali na primjer i kod Rešićke postoji moment uvek da će to da iskoristi protiv tebe. Ili znaš. Protiv mene, i znaš kako, i kad ti uđeš sa čovjekom u neke dublje priče, tako kad se ja povjerim, kad ti pričam o nečem malo ozbiljnijem ili o nekim drugim dimenzijama, i ta onda osoba isto uđe u tu priču, kod ne pohvatate se na istim frekvencijama. I onda i ona priča, kako da ti objasnim, ali nekako nije to. Mada, druže, Rešićka je sinoć odlepila. Znači, otvorila da, sam je kao... Onda je performans, druže, ona je odlepila za tobom. Treba ti oni gore duplo. Samo za onaj kao, ne. I onda ona je cijel performans. Ona je najviše odlepila za tobom, najviše. Oh. Ja, dolazi na meni kao, druže, ja se uplašio pripući, ono, kuzinu, nemoj maketi, ono, ja se uplašio medvjeda ko što nije. Kaže, druže, kad sam ja tebe jučer, jesam te jučer gledala? I ono, kod da, nisi jučer, ali... Zaboravio si posle žurke, komentarisali smo u vešu kad se tamo... Crni, donji veji. Znam, kad je namještala. Da, pa kao, da. I gimnastički se namješta 6 puta. Ono, jednom se savije, pa kao slučajno mora i ovaj čošak, pa i onaj tamo čošak, pa čeka i onaj jastuk.
i čekaj posteljinu opet. I ono gledam, rekao, druži, namjestili ga ti kada? A nema nikog, samo mi u sobi, daj nemoj zemlji. Još sam ja ženska, ja ti odmah pročitam te stvari ovako. Stanče, pa konto sam ja. I ono, kontam se. I dobio je pitanje, ne, ni mrtva neće da pride. Neće, ona će, to si ti... I onda uradi cijel onaj performans koji govori više od bilo čega, sve što je prečutala. Pa to je Miki rekao, kaže, e, ovako je žena kad je nešto znači. Da. Ovako eksplodira. A ne znam nije šta ti... Koliko u stvari ona puca od mene, gle, ko znaš šta će ovdje biti kad ja odem? Njima će mnogima da lakne, znaš? Ja sama sa svojom pojam ovdje što sedim im smetam. Ko zna kako će, možda će sve normalnije da se ponašaju i da im lakne i da... Viš da je ona već Dejan u fazonu, ja ću ti biti stani, ako... Daj ne me zajebavati. Oj, gledat ću, pratit ću. Ali samo da budeš okej, Marko. Ma bit ću, držat ću se koliko je toliko mogu. Gle, nagazit će te, roštiljat će te. Ma nagazit će me, gaze oni već. Gaze oni cijelo vrijeme, slušaj, pomalo. Slušaj, gazit će te i za to da li ćeš ti da se snađeš posle mene. Ma stanče, stanje. Bez navigacije. Stanče, stanče, ja sam tolike stvari u životu nekako što se tiče... Ako budeš imalo potonuo, gazit će te za to da li si zaljubljen u mene ili nisi. To budi spreman, to te Dalila sinoć peckala pa sam te i ja malo. To će isto da te gaze. I nemoj više nikada kažeš, ok, ono što si rekao kao i ako sam bio marioneta, bila mi je čast. Nisi ti bio marioneta. Pa ne, ja sam, Stanče, znam da nisam, ali ja sam... I nemoj to više, i, reci im, vas i boli što nisam. Reci, imali smo lepo druženje, žena je bila tu za mene, za svaki da. Savjet, razgovor. Nedostaje mi što nije tu jer je bila pravi prijatelj i znam da mi želi dobro. Tako im reci. Da. Njih bo oni znaju da nisi marioneta, nego oni to sve hoće da naprave da bi ono pucao. Da, normalno. A to ti ono, kako god pokušavaš, opet ne možeš. Zna se, pa vidi se kako ja postupam. Da sam ja marioneta, ne bi se ja znao ni dignut, ni obrusiti, ni objasniti, to se zna. Tako da budi spreman, to te sve čeka. Pa da. Ajoj. Ej, slušaj, i opet je dobro. I ako sve tako te nagazde i to da si bez navigacije ostao, da li si bio zaljubljen pa ove su sve, da li evo marione... Znači sve je opet dobro. Yes. Isto kao ono za nesposoban. Jes, to, i top. Na kraju napraviš usta. Da. Samo te situacije kao sa ovom Anom kad te onako... Ma ne brin se, tu imam ja već sam za sebe senzor. Tu bi ja već pukao i davni dana. Jer počinješ tada izgovaraš stvari koje nema potrebe da izgovaraš. Zaista. Nema potrebe, ali nekako u tom momentu... Ja te razumem, ali nema potrebe... Ma ja, upravo se. Jebike, šta ćeš?